Dobroveče svima. Evo me ponovo u još jednom serijalu live intervjua povodom takmičenja Jagodina Open. Moj večerašnji gost je moj veliki prijatelj, internacionalni sudija, gospodin Goran Ilić. Gorana Ilića svi jako dobro znate. Čovjek koji ima šta reći kada je bodybuilding i fitness u pitanju. Čovjek čija se reč mnogo poštuje i ceni u ovom našem sportu. Vrhunski takmičar, vrhunski trener. Jedan od najomiljenijih delegata reprezentacije na svakom međunarodnom takmičenju. Tema našeg live intervjua biće suđenje, način suđenja, i sve što je vezano za suđenje. Ja mislim da Goran ima puno šta od toga da kaže na tu temu. Očekujem svakog trenutka da mi se Goran priključi i da bude moj gost večeras. Vama svima hvala što pratite sve ovo što ja radim u posljednje vreme. Hvala vam što pratite kompletnu priču oko takmičenja Jagodina Open. I sada će nam se Goran pridružiti. Svakog trenutka očekujem. E, ćao Gogi. Pozdrav Peki. Ćao, kako si? Dobro, odlično. Malo je falilo da danas večeras bude sutra, jer sam imao u planu da radim noge, ali dobro je, spasio si me. Ne znam iz kog razloga, mislim da je danas petak. Dobro, na vreme sam postavljao reklame za naš live da bi bio upoznat u priču, naravno. Dobro, znaš kako je, mala deca, jurnjava, posao, a na kraju svega i ona dijeta, znaš već kakva, i onda, dobro. Pre nego što krenemo bilo koju temu, reci mi kako si ti ovako, znam da se pripremaš za takmičenje, koje je takmičenje u pitanju i čisto upoznaj publiku malo sa tvojim aktivnostima. E, hajde ovako, taman da se priključi dovoljan broj onih koji nas prate, jer priča će stvarno da bude interesantna. Ja čak mislim da niko nije ni razgovarao baš onako ono otvoreno na tu temu, a mislim, kad kažeš ono škakljiva, nije toliko koliko u stvari takmičari nisu upućeni u sve te detalje, i mislim da kad se budu dovoljno upoznali, informisali, da će sasvim drugačije da gledaju na sve to i da će nekako onako sa olakšanjem i drugačije da prihvate sve to što se dešava sa druge strane bine. Evo, dok se još uključuju ljudi, ovo što je sad aktuelno je, eto, po peti put zaredom pripreme za to IFBB svetsko prvenstvo. Meni je to iskreno zanimljivo, onako, radim to za svoju dušu, zbog posla, na kraju krajeva i da bi održao tu neku formu, a eto i dokaz je da telo posle 50. godine može još uvek onako dobro da funkcioniše, tako da idemo pa kako bude ispalo ove godine. Evo i jedna zanimljivost baš u vezi ovoga, jer ti si me pratio na prva tri svetska prvenstva, zajedno smo bili, i one godine kada sam imao najbolju formu, sećaš se kad smo baš komentarisali, odnosno čuo sam tebi iz publike, sad si prvi, a ja sam te onda podsjetio na ona dva Japanca. Hoću da kažem, kad se čini da u stvari imamo najbolju formu, opet postoje oni detalji koje samo sudije mogu da vide, i video si moju reakciju i dan danas to kažem, sasvim je opravdano to najgore naše četvrto mesto, ali je opravdano, jer IFBB suđenje, to jest njihove sudije, stvarno se drže dosledno kriterijuma i samo treba ispoštovati njihova pravila, i to je to. Da, to se sećam, tog svetskog prvenstva se sećam, ja sam bio baš onako što se kaže dosta
razočaran odlukom sudije i sve to, jer zaista si bio u najboljoj mogućoj formi, ali kasnije kada si ti meni objasnio te detalje i šta sudije vide bukvalno kod svakog takmičara, to jest koje nedostatke traže, onda je bilo i opravdano što kažeš ti to četvrto mesto, mada ja i dan danas kažem da po meni ona tvoje izdanje je najjači utisak koji sam ja, koji si ti na mene ostavio. Jeste, upravo. Meni odgovor je ovdje u slušalicama, samo da te pitam kako se ja kod tebe čujem. Odlično. Ja kod tebe odlično, dobro. Odlično. Dobro, odlično. Ok, znači priprema za svetsko prvenstvo ponovo, iskreno se nadam da ćeš doći do tvog zacrtanog cilja, a ne svi mi dobro znamo osvajanje svetskog prvenstva i napokon što ti kažeš da se srpska himna čuje na tako jednom velikom takmičenju. Dobro, to je neka potajna želja svih nas, meni je jedino to ostalo, a imajući u vidu da sam uvek tu negde blizu, sa tri bronze u poslednje 4 godine, hajde da probam još godinu dana, odnosno svaki put kažem ovo je poslednje, a vi s druge strane kaže ti moliš Boga da budeš drugi da bi mogao i sledeće godine. Uglavnom, najbitnije je da zdravlje dobro služi, da sve ostalo funkcioniše kako treba, pa vidjet ćemo. Ako bude, bude, ako ne, bar sam pokušao. U svakom slučaju je ostao tema i dalje, jer po meni nekako osjećam se vrednim ako sam osvojio medalju u IFBB federaciji, koja je ipak onako najjaša svetska federacija i gdje su rezultati validni, a meni su uvek bili prioritet ta prvenstva. Državno, balkansko, evropsko i svetsko prvenstvo. Sva ostala takmičenja su i tekako zvučna. Mnogi naši takmičari su napravili odlične rezultate, pre svega narodnu klasiku, čiji je nivo takmičenja i tekako čak i veći od svetskog, ali meni su nekako ta prvenstva prioritet i vidjet ćemo kako će biti. Hajde ovako, pošto već ima dovoljan broj koji nas prate, evo napravio bih uvod baš onako zato što nas slušao veliki broj posebno takmičara koji interesuje ova priča. Moram da kažem ovo o Jagodina Open, uopšte o takmičenju tvom. Ti u stvari znaš moje mišljenje, ali opet moram realno da prokomentarišem ono što je u stvari realnost u našem vremenu. Mnogo je teško da neko, to jest bilo ko, da organizuje takmičenje u ovo vreme. Ono standardno državno prvenstvo i ono što je svake godine uz pomoć države, to je ok. To se održi, napravi se onako pro forme i to uvek uspe i prođe. Međutim, ovako neka takmičenja je mnogo teško napraviti, posebno je veliki plus u tom smislu što se tebe tiče i to te javno uvek pohvali zato što ti kako god prođe neko takmičenje sledeće godine ti uvek tražiš sugestije od svih kako bi to još više podigo na još veći nivo. I velika je stvar što iskreno najbolji čovek u tom organizacijom smislu u Srbiji si ti, spoj sa najboljim poslovnim čovekom u ovoj našoj branši, za mene je stvarno Peđa Petrović, i kako neko kaže, znaš, ovaj ga voli, ovaj ga ne voli, kao što i tebe, verovatno, neko voli, ne voli, vi radite u svojoj oblasti najbolju stvar i bolje od vas nema. I kad se spoje te dve ličnosti, to takmičenje mora da bude na jednom vrhunskom nivou, što u stvari i jeste. I uvek kad pomislim da svake sledeće godine šta to može nešto novo da se uvede, nešto novo da se ubaci što bi možda napravilo još neki pomak, vi uvek nađete nešto stvarno novo i originalno i to bude svake godine sve bolje i bolje. Tako da sam morao to još jednom da kažem i baš iz razloga zato što je to pre svega mnogo teško. Tebi kao organizatora, prvo to su stresne situacije od samog početka oko organizacije, naravno da bi izašao u susret svima na odgovarajući način, naravno i za Peđu Petrovića kao poslovnog čoveka, uspešnog poslovnog čoveka u našoj branši koji ipak ulaže ta neka sredstva koja opet s druge strane treba da se vrati, ali on to radi na najbolji svoj način, tako da obojica uspevate to najbolje što može i drago mi je zbog toga i to daje veliku nadu u buduće da će svake godine
bar ovo takmičenje da bude na sve većem nivou i da okuplja sve više takmičara. A što se takmičara tiče, ja mislim da pre svega svakom treba da bude kad se već sprema za tu sezonu. Jagodina Open je takmičenje gde svakome treba pre svega da bude čast, da bude na njemu, da učestvuje na njemu. Ipak ako se neko sprema, to radi zbog sebe, zbog posla, naravno ne zbog para, oni najbolji dobiju pare, to jest nagrade. Ono što svi ostali dobiju, to je ta neka promocija, tako da kažem, koja im puno pomaže i ne verujem da bilo koje takmičenje može da im donese veću popularnost nego Jagodina Open, jer ipak se Jagodina Open prati ne samo kod nas, već u čitavom regionu, tako da je korisno kako za takmičare. Naravno, meni je čast što si me pozvao da budem deo tog događaja, jedan od međunarodnih sudija i naravno ti si hteo kasnije da me pitaš što se toga tiče, ali evo ja se ne dovezem i to ide samo jedno po jedno. Napravili smo mnogo veliku stvar od pre 2 godine što smo uveli 7 sudija i to 7 međunarodnih sudija i to se ispostavilo kao najbolja moguća varijanta i jer nije bilo uopšte, bar po meni uopšte, nije bilo grešaka. Niti je u takvom sastavu moguće uopšte da se napravi greška. O namernim greškama postoji ta reč nameštanja. Ja iskreno ne poznajem tu reč, niti se to desilo. Naravno, sad će puno njih da me negira u tom smislu, međutim, to je stvarno tako, a naravno, tokom razgovora objasnit ću i zašto je to tako i kako već ono funkcioniše. Uglavnom, to je pun pogodak koji smo napravili ovdje kod nas i mislim da je to prvi put. To tako, ne postoji greška što se toga tiče, prvo to su sve međunarodne sudije i već mogu da počnem sa onom glavnom rečenicom koju sam i hteo inače. Šta čini dobrog sudiju? Dobar sudija nije onaj koji sudi na osnovu svog nekog ubeđenja, to uopšte nije dobar sudija. Dobar i najbolji sudija je onaj sudija koji poštuje pravila IFBB-a. Znači, samo takav sudija može da bude dobar sudija i da realno oceni sve takmičare onako kako treba, jer u ostalom zato i postoje ta pravila. I naravno, ako se svi drže tih pravila, onda grešaka nema. Kad kažem grešaka, mislim na odstupanja u bodovima. A koliko vidim, ti imaš bolji uvod u to, mislim da ne postoji uopšte neka razlika koju neko, recimo, nekom je dao prvo mesto, da se desilo da neko možda da tom istom takmičaru treći ili četvrto mesto. Uglavnom su bili svi ujednačeni i odluke su bile jednoglasne, čak i za apsolutnog pobednika. Tako je, ti znaš da ja pregledam svaku sudijsku listu na kraju takmičenja, pa čak stignem i u toku takmičenja da pregledam vaše ocene posljednje 2 godine od kako ste svi u tom sastavu jednoglasno ste donosili odluke skoro u svim kategorijama. Jedino preglasavanje gdje je bilo prošle godine, to je bilo u bikini apsolutnoj kategoriji između Lejle Šečić i Teodore Pacić. Da, tu jedino nije bilo što se kaže jednoglasno, ali sve ostalo ste doneli jednoglasnu odluku bez ikakvog odstupanja, što opet ja kažem, ok, mi imamo na tom takmičenju trojicu naših sudija, to si ti, Ivan Strugarević i Đorđe Kolundžija, ali zato imamo i Jorovskog koji je iskusan internacionalni sudija koji sudi dosta, bukvalno i evropsko i svetsko i sva Diamond Cup, tako da on pola svih takmičara koji dolaze na takmičenju Jagodina Open, on ih ne poznaje. Sana Darman iz Bosne i Hercegovine, ja mislim da ona pa 90% takmičara im ne poznaje lično, a odsudila je besprekorno o žaru postojiću je suvišno i trošiti reči. Tako da, bukvalno ovo što si ti rekao, jednostavno, ni jednog trenutka se nije dovodilo u pitanje vaš legitimitet kao sudije, a sudili ste, što ja volim da kažem, za čistu desetku. E sad, ti ćeš objasniti bodovanje sudije i sve to, a ja bih se nadovezao na ovo što si ti rekao,
šta je potrebno za jednog dobrog sudiju i kako jedan dobar sudija treba. Evo, meni kažu da ja skinem slušalice. Sad, ako skinem slušalice, ne znam kako ću da se čujem. Ali da provamo da skinem. Kako me sada čuješ? Ja te čujem dobro, onako kao eho od zvanja, ali te čujem. Da. Krči dalje, isto kao znači radi slušalica ili evo Ivan pa kaže da ti treba slušalica koji nemam ih. Dobro. Nemam ih, ali ne bih da eksperimentišem sad. Uglavnom, razumem. Ima više gore. da se povežem u temu što kažeš ti o namještanju, mnogo je to teško. Namještanje, što znači da ja namestim što kažeš ti ima što i je to neko prođe, ali evo je primjer ti si prošle godine svoje iskustvo na takvu Sonja je osvojila je osvojila tako da gledajući te liste, glasno isto to što su glasno sve ostale sudije. Znači, da postoji reprezentiranje, znaš što se kaže, ono, lako ti sudiju sa tebe, jedan iz ovog sa drugim i jednostavno Peđa bolje se čulo dok si imao slušao. E, odlično, to sam ja htio da ti kažem. Malo je bolje, ali otprilike sam razumio. Čuješ ti mene? Čuješ ti mene? Da, čujem. U fazonu da postoji ta neka, što kaže ti, lobiranje, da postoji neko lobiranje, ti bi gurno sudio do tebe i onda jednostavno bi došlo do toga da određenom takmičaru se da poslan više, gore i sve to. Ali opet kaže, ti si odsudio maksimalno korektno, svojoj takmičarki, to je svoje supruzi, sve ostale sudije su odsudile maksimalno korektno i to treba da bude jedan dobar reper za sve takmičare koji pod znacima navoda sumnjaju da može da dođe do bilo kakvog namještanja prilikom suđenja na takmičarki. Mnogo je lakše i prostije nego što mnogi misle. Ok, ja sam sad iskusan sudija, ali za sve one koji počinju, najveću grešku prave, zato ja i delim sudije ne na one koji ne znaju da sude i one koji znaju da sude. To nikad ne bih upotrebio, niti to postoji u mojim nekim razmišljenjima. Postoji neiskusan i iskusan sudija. Neiskusan sudija je onaj koji počinje sa suđenjem, naravno svako mora da počne nekada. I ako se desi da možda ima nekog svog takmičara iz kluba ili nekog koga poznaje, on 70% vremena na bini provede gledajući njega. I to je u startu prva greška. Naravno, nesvesno to radi, nenamerno, ali to ne smije da se desi. Znači, podjednako treba da na bini da gleda sve takmičare podjednako vremenski u isto vreme i praveći to ta neka poređenja. Ali neiskusni sudije, naravno, na početku se to dešava, kao što je i bilo slučajeva gde je bilo nekih takmičenja gde je bilo trojica sudija i onda naravno zbog takvog neiskustva se desila greška u proglašenjima, no na sreću to su takmičenja nižeg tipa, tako da nije to bilo neko bitno takmičenje gde bi moralo da se reaguje ili ne znam šta. Znači, samo postoji neiskustvo, ne neznanje, već samo neiskustvo sudija. Što se tiče Sonje, mislim, ja i da sam hteo, ništa nisam mogao da uradim, ali dobro si pomenuo slučaj kako i na koji način sve to funkcioniše. Recimo da ima pet takmičarki, od tih pet takmičarki dve su izrazito loše, dve su neverovatno dobre, a ona je tu negde treća. I ako hoću njoj da pomognem kao neko ko je bliži, ako joj dam prvo mesto, taj moj rezultat će da se poništi. Iz istog razloga ako ja mrzim tu osobu, kažem po znacima navoda i hoću da ju naudim, ja ću da ju dam peto mesto, to peto mesto se takođe poništava. Znači, hteo ne hteo, ja nikako ne mogu da utičem na rezultat
tog bilo kog takmičara na bini. I mnogo dobra stvar po pravilima IFVB-a da se jedan najgori i jedan najbolji rezultat poništavaju, tako da oni ostali sudije ulaze u igru, bodovi se sabiraju i baš iz tog razloga se ne dešavaju greške. Naravno, na našim i regionalnim takmičenjima ne može da bude grešaka jer po meni previše je lako suđenje, a to se manifestuje tako što, ali bukvalno, što svako od nas na Jagodina Open, to su iskusne sudije, svako od nas bukvalno manje od minuta treba da odsudi celu kategoriju, tu je manje više sve jasno. Rekao sam još pre toga da neću da imenujem nijednog sudiju kod nas, ali mogu da kažem da ima iskusnih i neiskusnih. Neiskusnih ne u smislu da su početnici, nego ne prate savremena dešavanja, ne prate pravila IFBB-a, nego se drže svog nekog rezonovanja, ocenjivanja i iz tog razloga prave te greške. Znači prave nesvesno greške, namerne nikako. No, na sreću, to se dešava na tim manje bitnim takmičenjima, gde uglavnom i nije toliko strašan taj plasman, iako se desi, dok na ovim važnim takmičenjima ipak to bude sve kako treba, naravno, što se tiče na međunarodnim posebno. Mi smo ovde malo slobodniji, takmičari reaguju malo burno i moram da kažem da je najveća greška upravo u takmičarima, a ne u sudijama. Naravno, one kasnije reakcije koje se dese, znaš, video sam slike, na slikama je ovaj bolji. Jedno je gledanje slike, uopšte nije merodavno. Drugo je gledanje snimaka, uopšte nije merodavno. Treće, gledanje uživo iz nekog 16. reda ili iz publike, nije merodavno uopšte. Najmerodavnije je ono kad sudija vidi sa 2-3 metra razdaljine, on može da vidi svaki detalj, svaku pojedinost, ali baš bukvalno svaku nijansu i tu ne može nikako da se desi greška na meštanju. Uopšte ne želim da pominjem tu reč, to ne postoji, to nikad nije ni bilo, mislim, nikad se nije desilo za sve ove godine da neko kaže, znaš, ovaj je moj, znaš, da li bi moglo nešto. To se nikad nije desilo, ne verujem da se bilo kome desilo, jer šta može neko da uradi, mislim, to su ogromne greške ako neko nije spreman, neko nije spreman u odnosu na ovog drugog, mislim, to se vidi, to je toliko očigledno. Osim u situacijama kada dva takmičara budu potpuno ujednačena, ali baš potpuno ujednačena, ali pazi, tu je dozvoljeno sve u smislu, može i onda pobedi, može i onda pobedi. Ma već je obavezno jedan primer prošle godine koji se desio, ali morat ću da ga navedem jer sam učestvovao na oba ta događaja. U dva dana, prvo je bilo Jagodina Open, apsolutni pobednik Mirnes Husanović. Sutradan je bilo takmičenje u Boru, taj isti Mirnes Husanović koji je bio apsolutni pobednik, izgubio od Saše Lampaša rezultatom 3-2, što je bilo meni interesantno da saznam zašto je izgubio i koliko je izgubio. E sad, neko kaže nameštaljka. Nije nameštaljka uopšte, već na iskustvo sudija u kom smislu. Trojica od petorice sudija uopšte nisu bili prethodno dana, nisu sudili na Jagodina Open. Drugo, u Boru je svetlo, znaš i sam kako je svetlo, sudije su udaljene na jedno 20-ak metara pod onim lošim svetlom, sve se to drugačije videlo, videla se više veličina, krupnoća, a manje oni detalji koji je imao Mirnes. Da, i u tim uslovima opet mislim da nije smela da se desi greška, kažem greška. To je procena sudija, ne nameštajka, ne može da bude ni u kom smislu. Tu je na gubitku najviše organizator, mislim, koji je u tim uslovima ipak organizovao kako je organizovao takmičenje. Teško je, ali je čovjek održao tradiciju. O svom trošku, on čovjek nema donacija, ali ipak održao to tradicionalno takmičenje. Takmičenje je nebitno u smislu nekog prestiža, ali opet desilo se to što se desilo i sad to može da izazove neku, kao što je izazvalo neku netrpeljivost u smislu, e pa dobro, to je tako, ovo tako će da bude sledeći put, pa možda nedolazak takmičara iz Bosne ili šta već, u stvari nema nikakve veze sa tim, nego da razjasnimo šta je u stvari bilo u pitanju i to je jedini razlog. Znači, loše svetlo, loše i trojica sudija koji nisu bili u Jagodini, koji su mogli da vide neverovatnog Mirnesa, s druge strane Lampaš koji je stvarno bio dobar, bio je teži, ali iskreno nije u tom momentu bio bolji od Mirnesa. Ali okej, okay, idemo dalje i to takmičenje nije toliko moglo da utiče na nešto
bilo šta, da se ta ista greška desila u Jagodini, što nije moglo da se desi, naravno, e, to bi već podiglo prašinu veliku, ali naravno, to nije moglo nikako da se desi. Drugo, takmičari, kad dođu na takmičenje, pogotovo ovi, ajde da kažem, možda i iskusni ili koji već u startu sebe vide kao šampiona, oni u startu su pod presijom, nekom i tenzijom, da moraju da budu prvi i ako se to desi da ne budu, onda prave te probleme u smislu kritikovanja svega i svačega. Naravno, to je stvar samo do takmičara i nikoga više. Taj isti takmičar koji loše prođe na tom takmičenju, kad prođe neko vreme, shvati i sam da je pogrešio, ali naravno, treba da prođe vreme, on je već napravio greške što se tiče već izrečenih reči ili šta već ono. Pravi sportista, bez obzira na plasman, jer zna se gde dolazi. Jagodina ipak nije mesto gde možeš da dođeš i da kaže ja ću da budem prvi. To ne može nikako da se desi u Jagodini, pogotovo prvo neizvesno je ko će uopšte da dođe, a drugo svi koji dođu, to su spremni, najspremniji takmičari, posebno oni koji vode borbu oko medalje, da ne kažem za apsolutnog pobednika. Mislim, svi pobednici koji izađu na kraju na tu binu za apsolutnog pobednika su vrhunski šampioni u svojim kategorijama. I još jednom da ponovim, ako su me dobro razumeli takmičari, grešaka ne može nikako da bude. Nameštanja, uopšte ne želim da pominjem tu reč. To ne postoji uopšte. U vezi sa svim ovim, da ne zaboravim, pomenut ću Sašu Draškovića, našeg velikog šampiona. To je bilo takmičenje, balkansko prvenstvo, ja mislim da je bilo u Bugarskoj, da je on bio u zaletu forme, čak i ovde pobedio dominantno, onda je bio u toj nekoj stagnaciji, naravno teško je u toj masi da se drži vrhunska forma, i na tom balkanskom prvenstvu je osvojio peto mesto. Po povratku poslao mi je poruku, naravno ja sam tu poruku shvatio tako što mislio sam da se on ljuti, pa kao brate šta je ovo, zašto sam ja bio peti, i shvatajući tu poruku kao ne uvredu, nego kao možda neki vid ljutnje, malo sam ja grubo odreagovao i odgovorio samo, ali baš onako redom. Brate, bio si peti zato što si to, olabavio si formu, nisi ni mogao da držiš, navodenio si, nijanse su bile te, da bi mi on odgovorio, jao, hvala ti, brate, što si mi, pa ti si mi baš onako opširno, realno odgovorio, hvala ti, brate, na tome, i onda naravno ja shvatim i zahvalan sam mu na tome. Hoću da kažem, svi takmičari kad pitaju, oni pitaju iz najbolje namere da im kažeš iskreno. I ako im surovo kažeš baš onako iskreno, i oni su tebe zahvalni na tome. Tako da sam Saši zahvalan u tom smislu, jer sad unapred znam, kogoda me pita, bolje da mu kažem istinu kakav god to bila, jer i znam da će sigurno da to shvati onako na onaj pravi način. I to stoji i dalje, naravno, za bilo koje takmičenje, čak i unazad, pošto se sećam dosta tih takmičenja, a posebno nastupajuće takmičenja, ja stvarno mogu da kažem svakom u oči šta i zbog čega. Naravno, ako sme da me pita, ako je spreman da čuje odgovor. Ali stvarno, to znaju najpre i ovi moji takmičari koji naprave taj neki plasman i uvek me pitaju šta fali. Ali naravno, ne, brate, ti si najbolji, nego ne, fali ti ovo i ovo i moraš da popraviš, ako je do tebe. Dobro, to je potpuno tačno sve što si rekao vezano za tvoj utisak, jer ti nisi sudija, nisi ni čovek koji se krije iza krivine pa kažeš ja sam ti dao to i to mesto, pitaj nekog drugog šta ti je dao. Da. Da, uglavnom si uvek odgovarao tipa, ej, to ti je problem, to ti je mana, reši taj problem, bit ćeš bolje plasiran ili to. U svakom slučaju, mnogo si tema ovde i otvorio i razjasnio, tako da pitanja sam imao za tebe, ali ga jednostavno ih više nemam, jer si dobro. Ja sam bio svedok tog okršaja Mirnesa i Lampiša o kom si ti pričao dan za danom. E sad, ne bude da je neko kaže ok, pa možda se Lampiš popravio, Mirnes pokvario. Ne, znači apsolutno je bila ista situacija
niti je Mirneš bio loši sutradan, niti je Lampas bio bolji sutradan, bukvalno je bilo preslikano kao u Jagodini, ali kao što si sam rekao, Svetlo je bilo dosta lošije, a sudije su bile negde na sredinu dvorane, koje je prosto nemoguće da sudija bude udaljen od bine nekih 10-12 metara. Mislim, nije realna slika. Da. Tako da, ok, otklonili smo i tu dilemu vezano za to. Objasnili smo sistem suđenja da se odbija najbolja i najlošija ocena i da se jednostavno ta zlatna sredina stavlja kao relevantan plasman svih takmičara. Objasni, u stvari je zanimljiva ideja. Možeš, rekao si na početku razgovora da smo odradili dobar posao sa 7 sudija. Znaš i sam, nas dvojica smo prijatelji dugo godina i ja sam ti dozvolio samo na jednoj Jagodini da se takmiči, što je bilo 2017. godine. I od uvek sam ti pričao i dan danas ti pričam, Goran, ti meni više značiš kao sudija nego takmičar. Znaš, to je ona priča kad neko kaže organizuje takmičenje da bi uzeo pare, da bi zaradio novac, živi od kotizacija, živi, znaš, mislim kakve priče sve idu. Onda bi meni bilo lakše da mi ljudi plaćaju kotizacije, a ne da imam dobre sudije, ne mogu pokupim 5-6 sudije kako god. Ma mislim da... Vezano za to, kako smo mi došli do tog broja 7? Da li se sećaš u našem razgovoru kada smo bukvalno dali ideju da imamo 7 sudija i da budu razne sudije iz svih zemalja regiona? Dobro, da, sećam se. To je bilo u Novom Sadu kada smo nas trojica, Peđa Petrović, ti i ja, kada smo prvi put razgovarali o toj saradnji, a posebno u vezi suđenja. I tada je bila ideja, jer do tada, mislim, ono što je bilo u tvojoj moći, ti si za svako takmičenje zvao naše sudije. To je bilo, mislim, bilo je više tih, smenjivala se ta ekipa, taj panel sudija kod nas, i uglavnom je bilo, znaš, nisu se svi odazvali i puno puta je bilo, ajde, ono, ta trenutna ekipa koja je bila, među njima, naravno, opet, zadesi se neki neiskusni sudija ili neko ko sudi po nekim svojim ubeđenjima, znači, nijedan sudija nije sudio loše. To ponavljam, nema loš sudija, samo neiskusni sudija. I dešavalo se tih par grešaka i onda, naravno, došli smo na ideju, ja mislim da si ti čak predložio, šta misliš da pozovemo sudije sa strane, a meni je uvijek bilo u glavi da što više sudija, to bolje ako ikako moguće. Mislim, što se mene tiče, ja bih volio da ih bude 9. To bi tek onda dobilo onu pravo još veću dimenziju evropskih i svjetskih ovih prvenstava. I odlična je bila tvoja ideja da pozovemo dostupne sudije koje budu mogle tog momenta da dođu iz regiona, što je pun pogodak bio, naravno, Peđa Petrović se složio iz prve, jer to samo može da podigne nivo takmičenja, najviši mogući nivo, što i jeste bio pun pogodak. Sad ne znam šta si ove godine planirao, ja i ne želim da te pitam, jer uvek čekam posljednji moment, jer me uvek prijatno iznenadiš što se tiče sudija, ali znam da na vreme uvek sve to završiš i da tu budu prisutni baš onako najbolje što se toga tiče. Da. Tako da verujem da ove godine. Vas sedmora ostaje u istom sastavu kao i svih ovih godina, to naravno ono što je dobro ne treba da se menja, a na početku razgovora si rekao da sam ja čovjek koji voli da čuje sugestije, primedbe, predloge i sve to, tako da trenutno uz pomoć gospodina Nenada Vučkovića pregovaram sa još dvoje sudija i da jednostavno dođemo do te famozne brojke 9. I da jednostavno ove godine imamo najjači panel sudija do sada koji smo imali. Da, koji je ikad bio u Srbiji, na nekom takmičenju koje je neko od naših organizovao, i to bi stvarno bio pun pogodak. Pa ja mislim da će i ove
uslovi što se tiče korone da budu mnogo lakši i labavi nego prošle godine, tako da verujem da će da bude i više takmičara, čak se nadam i tom nekom rekordu, znajući otprilike, slušajući i posmatrajući reakcije na društvenim mrežama, puno starih i puno novih takmičara koji se spremaju, tako da biće veoma interesantno u Jagodini i na svim ostalim takmičima, ali Jagodina je prioritet, mislim da bi trebalo da bude prioritet za svakog ozbiljnog takmičara, ipak je Jagodina ta neka promocija svakog takmičara kome je bitna i zbog posla najpre, a onda kasnije i zbog eventualno neke karijere tih mlađih takmičara. Uglavnom, bolje promocije nema od te početne, gde će pazi, sva pažnja bit će tog dana usmerena od svih takmičenja upravo na to takmičenje i pratit će se, tako da mislim da pravi svaku grešku ko se sprema za polusezonu, izađe na neko drugo, a ne izađe na Jagodinu. Mislim, nelogično mi je, ali kom je stvarno bitno, to mu je osnovno takmičenje, to prvo, a drugo, to mu je odlično test takmičenje za ta neka sledeća, možda eventualno međunarodno Diamond ili neka međunarodna takmičenja. Tako da je to pun pogodak što s toga tiče. Da, to si više puta napominjao da bukvalno mi pridajemo puno pažnje na marketingu samih takmičara i da jednostavno takmičari imaju ubedljivo najbolju promociju kada je takmičenje Jagodina opet u pitanju. Jeste. Setio sam se još nečega gde sam baš hteo da, kad već pričam o suđenju, malo ima prilika da govorim o tome. Mnogi takmičari, to se provlači godinama. Ajde, nisam imao prilike da kažem, a sad će većina da me čuje, ili koji me sad trenutno ne čuju, uključit će kasnije na svom kanalu pa će da pogledaju reprizu ovog razgovora. Što se tiče izbora reprezentacije, neću da oduzmem puno vremena, ali verujem da i tebe interesuje. No. Odnosno, ti znaš dobro sve to. Od svih sudija, rekao sam, neću nikog da pominjem, pomenut ću samo Zorana Stojića, koji je naš najiskusniji, naravno nije ni čudo jer vodi ekipu na svako međunarodno takmičenje, poznaje sve kriterijume i sva ova pravila koja postoje, tako da odmah ću da kažem ono gde je najosjetljivije bilo svake godine, to je Balkansko prvenstvo. Kako se pravi reprezentacija? Reprezentaciju pravi selektor na osnovu onoga što vidi na našem takmičenju i na osnovu onoga šta taj neki takmičar može da napravi na tom Balkanskom prvenstvu. Znači, sama titula ne garantuje prolaz. Kao i nečije treće mesto može da bude dobar prolaz. U tom smislu, Stojić iskreno, koliko ga poznaje godinama, on nikad nije napravio tu grešku. Konkretno, ove godine od 24 takmičara, 22 su doneli medalje, a dvoje takmičara koje nisu osvojile medalju, naravno ne zbog njih da su bili loši, već je konkurencija bila izuzetno jaka u tim kategorijama. Oni su bili prva rezerva. Hoću da kažem, čovjek je pogodio u 100% slučajeva. Od svih takmičara sa Kupa Srbije, svi pobednici su išli i bili su na spisku, osim recimo mog Mladena Radovanovića u fizi kategoriji, da ga Stojić nije stavio na spisak, ali je sasvim opravdano jer je čovjek rekao, znaš, on jeste pobedio, ali na Balkansko ne može ništa da uradi previše jako. Daj da nađemo prostor za nekog drugog. Pa je poveo takmičara koji je bio tamo i uzme medalje. Hoću da kažem, sasvim opravdano. I imam puno poverenja u njega pre izboru što se tiče bilo kog takmičenja, jer na osnovu toga on vrši selekciju. Ne na osnovu plasmana da je neko šampion i to moraju svi da znaju. Drugo, on ima mnogo otežavajuću okolnost što se tiče evropskih i svetskih prvenstava. On napravi ceo jedan spisak veliki, ali na kraju predsjednik Saveza kaže imaš toliko karata, odredi mi toliko ljudi. I on naravno kao i u košarci, kad ima 14 košarkaša, on mora da izbaci dva takmičara koja su mu izuzetno važna, kako sada im saopšti, ali to mora i naš Stojić. Tako da puno dolazi, puno ljutnje zbog toga, ali da znate da je to opravdano i jedino izvodljivo kod nas i da čovjek nikad nije napravio grešku i da tu uopšte ne postoji protekcija i to je isto ono najbitnije kao što se tiče suđenja. Ne postoji on i moj, ja ću njega da vodim ili šta već. Znači samo idu oni koji mogu nešto da urade tamo. Ne koji su ovde šampioni, nego koji mogu tamo nešto da urade. Sad, nažalost, to jesu te kategorije neke možda lakše, nisu možda neke teške bodybuilding kategorije, ali tako je kako je i nama je najbitnije da se napravi taj neki rezultat.
I završio sam sa tim. Hoću da kažem da i on stvarno nikad nije pogrešio i on mi je inače kao sudija međunarodni broj jedan. Ja sam i od njega učio i mislim da sam naučio odlično taj posao, da nikad nikoga nisam oštetio. A što se tiče aktualnih sudija kod nas, što se tiče i novih i starih, mislim da imamo nedovoljan broj sudija i da bi trebalo puno bivših takmičara da se uključi u taj neki sistem, da savladaju ceo taj, da pohađaju seminare, ne samo naše, nego ove inostrane, tako da imamo malo širi spektar tih sudija koji će moći da sude. Neko, napravila se takva atmosfera poslednjih godina da bukvalno i ovi dobre sudije počeli su da izbjegavaju neka takmičenja. E, znaš, ako ja to, ja ću da budem kriv, međutim, ne verujem zašto bi se neko osjećao krivim. Ja se odazivam obavezno na sva takmičenja koja me pozovu, izuzev na državno prvenstvo, samo iz razloga zato što imam tu dosta takmičara i ne želim da bilo ko kaže da sad Goran je uticao na nečiji rezultat, kao što sam i čuo, naravno, to svako će da ima neku reakciju tog smisla, tako da državno ne sudim već 10 godina, ali sva ostala takmičenja da, i to rado se odazivam, jer znam da radim odlično svoj posao, pre svega zato što sam sudija i znam na koji način to doživljava takmičar, jer u isto vreme sam sada i ja takmičar i ja doživljavam to što bi neko nazvao nepravdu. Ne, uvek branim sudije, oni rade svoj posao najbolje što mogu i to je sigurno tako. Nisi to očekivao od mene. Pa, deo nisam očekivao, pravo da ti kažem, ali je dobro što si objasnio, jer zaista, kao što si ti čuo, to sam i ja čuo razne priče da Stojić ima favorite u reprezentaciji, da ima svoje ljubimce i sve to, ali, mislim, bacati ljagu na tog čoveka koji je godinama i godinama unazad u našem sportu, koji sjajno radi svoj posao. Ali dobro, što se kaže, sto ljudi, sto čudi, svako ima pravo. Ja, znaš kako kažem, živimo u današnje vreme da svako ima pravo da lupi neku glupost i da mu hiljadu klinaca poveruje da je to istina, u stvari sve je to nešto neosnovano. Ali, Iskreno kada mislim, radimo. ma da, iskreno mislim da svi takmičari koji dođu na takmičenje, oni su svesni svojih trenutnih mogućnosti. Koji je u formi, on zna da je, on odlično zna da je u formi. Kome fali malo, on odlično zna da mu još malo fali, pa je za nijansu nervozniji nego drugi. To je kao Perica kad dođe u školu i ako nauči pesmicu, njemu je sve jedno da će učiteljica da ga pita ili ne, on zna pesmicu. Ako možda je propustio neki stih ili neku reč, on je u startu već nervozan i to se vidi na njemu. Hoću da kažem da takmičari kad dođu na takmičenje, već na merenju i na tom delu pre nego što krene bina, već vidiš na njima koje su i oni koji su mirni i staloženi, znaš da su spremni i to je to. On je uradio sve što je mogao i to je to. Svi oni koji su malo možda onako vidiš po njima da su nervozni, nisu naučili pesmicu kako treba i nadaju se u Božju volju možda da naprave taj neki rezultat. Mislim, koliko je bitno taj rezultat. Bitno je koliko si spreman, toliko si loši uticaj tih nekih bližnjih, tako da kažem. Sam takmičar možda i svestan je svega toga, kao što sam rekao, verovatno i jeste 99%, ali tu je puno uticaja tih bližih koji ga u stvari lažu, umesto da mu kažu istinu, da mu pomognu, oni mu u stvari odmažu, govoreći mu sve u superlativima, iako možda nije tako, čak i ponižavajući druge. I to je onaj drugi mali deo, nisam teo da govorim o tome, ali pravi sportista i kad izgubi, on nikad neće da prozove. Mi smo navikli sudije, ok, to je u svakom sportu valja tako, pa je to i navika. Aha, sudije me kriv, neka bude sudije, nema veze. Ali pogotovo kod nas nema puno, taj prvo nije dobar čovjek ako prozove tog nekog kolegu Sabine da mu je on kriv što on nije osvojio titulu, jer, mislim, to u startu nije dobar čovjek i sportista pre svega, tako da uopšte takve ljude i ne gledam. Mislim, dešavalo se takvih situacija, ali na sreću oni ne traju puno na bini i brzo sami sebe eliminišu i ostaju pravi sportisti koji jesu šampioni, ne u smislu osvajanja pehara, već šampioni koji učestvuju godinama, ostaju tu gde jesu, rade taj naš posao, jer nas, kao što sam rekao, nema nas puno u našoj branši. I stojim iza onoga da svi treba da se podržavamo. Naravno, nikom nije neprijatelj ako je nekog pobedio, mislim, daleko od toga,
ali mnogi to tako doživljavaju i to nikad neće da mi bude jasno. Da. Kao što si rekao, uvek su sudije krive ili tako nešto. Seća se, do skoro je i organizator bio kriv za svačiji neuspeh i pa ti si više puta bio kriv, mislim, čuo to, ne znam u kom smislu ti možeš da budeš kriv, ali hajde što se tiče suđenja, pa ti si prvi koji potencira da mi napravimo sastanak pre toga, mislim ti kažeš jednu rečenicu koja meni nema smisla, ljudi, e, budite korektni, sudite korektno, mislim to je nepotrebno sasvim da kažeš, u redu je što si rekao, naravno, ali znaš to je sasvim nepotrebno, pogotovo kod sudija, pa naravno da ćemo da sudimo ono svako kako misli, svako po pravilima, ne kako misli, nego po pravilima i onda nema grešaka. Poslednje dve godine to stvarno bilo tako i verujem da će da bude i svaki naredni put, ali to sam htio da kažem što se organizatora tiče, pa prvo je tebi u interesu da sve bude kako treba i da svi budu zadovoljni, da sve bude korektno, a korektno jeste, uvek, i nikad se nije desilo, ponovio sam pet puta tokom naše priče, nikad se nije desilo da neko tiče u smislu da se namesti. Ne može da se namesti. I da hoćemo, ne možemo da namesti. Ne možemo jer u tom smislu bi morao da odvojiš svakog sudiju, polovinu ih i znam samo na zdravo zdravo i da kažem znaš šta namesti. Pa mislim šta će taj čovjek da misli o meni. Tako da to je skroz. Realno ako gledamo, pa ni moji takmičari koje ja lično pripremam ili koji izlaze za moj klub pa nisu uspjeli da osvoje Jagodina Open. Imao sam preko 20 takmičara za sve ove godine, a imam sa Jagodina opet možda 4 šampiona sa kojima sam ja radio, to je s koje sam ja pripremao. Tako da to da se namešta, da se radi protekcija, to jednostavno sve pada u vodu i to je sve luda priča. Vreme nam proteče, imam još jedno veoma bitno pitanje za tebe, naravno ti si meni nekako najbolja osoba da to lepo objasniš i razmisliš, jer si i takmičar i sudija. Kategorije su u pitanju. Pravilnik oko kategorije Game Classic, Classic Bodybuilding, onda Classic Physique, pa znaš ono, visina, težina, kako se upada u kategoriju i sve to. To mislim da mnoge takmičare interesuje, jer mi mnogi šalju privatne poruke vezano za to, a mislim da si ti najbolja osoba za to, jer, kažem ti, takmičar si se i u Classic Bodybuildingu, i u Game Classicu, i u Fiziku, i u Bodybuildingu. Znači, bukvalno znaš kompletan pravilnik kategorizacije kategorije. Dobro, u redu i upravo si, dobro što si podsjetio na tu temu. Sve se svodi na, kod svih kategorija muških i ženskih, osim men's fizik, ženski bikini, gde ne igra ulogu spremnost. Već prezentacija, harizma i sve ostalo, zato su po meni te mnogo teže kategorije za ocenjivanje, ali naravno postoji pravilnik i za to. Sve ostale kategorije odlučuje forma. Bodybuilding znamo, to je od uvek te kategorije koje su postojele, one su i najteže kategorije, njima svaka čast, pogotovo polutežkašima, teškašima, naravno i ovima sa manjom kilažom da dovedu sebe u tu formu, njima svaka čast, naravno vremenom evolucija je bila takva da se napravi taj neki balans da tu formu, da takmičari dobri mogu da budu i oni sa malo manje mišićne mase, odnosno da bude dostupnije i običnom čoveku, aj tako da kažem, običnom vežbaču da može da dođe do te neke forme. Pa su onda smislili dobro tu klasik kategoriju gde je u stvari limitirana težina u odnosu na visinu. Kasnije, posle toga, da bi se eventualno probili kao sport na olimpijskim igrama, tu težinsku kategoriju su još spustili, znači svaka visina u odnosu na klasik, kod Game Klasika je još 4 kila niže. Postoji i ta kategorija, dobila se na masovnosti i to je super. Poslednjih nekoliko godina napravljena je i ta klasik fizik kategorija i ona je takođe napravljena u odnosu visina i težina, s tim što je u odnosu na klasik 4 kilograma još više.
ili, da ne komplikujem puno, ja na moju visinu od 1,88 m, maksimalna dozvoljena težina je 101 kilo, tako da svi oni koji su za nijansu niži od mene imaju proporcionalno niže kila mogu da imaju. I ta neka kategorija klasik fizike je najpribližnija onom starom izvornom bodybuildingu. Postoje tabele i to svako može da nađe na internetu, kome je to interesantno. Klasik bodybuilding kategorija, game klasik bodybuilding kategorija, klasik fizik kategorija. Sad to za lajka izgleda malo onako nagomili puno informacija, ali ko je u našoj branši, ko se sprema za takmičenje, ima širok spektar, može da izabere koju će kategoriju da ide. Tako da ima puno tih, naravno te kategorije su napravljene zbog evropskih i svetskih prvenstva, gde ima mnogo takmičara, naravno sve te kategorije postoji kod nas, manje broj takmičara, ali je ok, dostupno za svakog ko nema puno mišićne mase, ići ću ovu njemu lakšu kategoriju, Game Classic, ko ima malo više ili ko ne želi više da stavlja kilažu u sebe što se tiče kategorija, može da ide u Classic Physique, znači svakome sad nekako lakše da sebe pronađe u nekoj od tih kategorija. I da ponovim još jednom, svuda je bitna forma i na osnovu toga se ocenjuje. Posebno je nezgodna, kažem nezgodna, jer ne utiče sama forma. Dešavalo se puno, čak i moj takmičar jedan koji je bio izuzetno spreman, najspremniji na bijeni, od pet takmičara on je bio peti u klasi u men's fizik kategoriji, samo zato što nije htio da uvežbava pozigir, misleći da to nije problem, to će na licu mesta. Nije na licu mesta, to je umetnost i to je onaj teži deo koji mora svako da savlada, tako da pravila svetska su jasna i u bikini kategoriji ženskoj i u muškom men's fiziku. Spremnost, ona ekstremna spremnost ne sme da postoji, prezentacija, umerena mišićna masa i to je nešto ono što je najpribližnije nekom običnom rekreativcu da može da dostigne, to je naravno i cilj bio, tako da su te dve kategorije, koliko god mi mislili na početku kad su bile uvedene, da su bespotrebne i tekako su potrebne, jer one su taj neki put za kasniju promjenu kategorije, kako neko bude napredovao u ovom sportu, napredovao u smislu i mišićne mase i svega, da pređe u ove druge kategorije, ali idealno kao odskočna daska za nastup na bini. Drugo, ove pomenuću i ove mnogi još možda i ne znam pročitali su, ali odlična ideja tvoja prošle godine za kategoriju debitant. Idealna prilika za neko ko počinje, pa možda se osjeća onako nezgodno jer odmah će da uleti u vatru sa iskusnima, odlična kategorija svake godine, znači kogod prvi put nastupi ima svoju kategoriju, isti je među jednakima, tako da to je odlična ideja sa tvoje strane, neću da kažem da IFBB iskopirao tebe jer si ti prvi počeo, ali je odlična ideja i to funkcioniše stvarno ove godine, posebno još jer si ubacio kategoriju juniora. Sve to možda deluje onako da su se kategorije razvodnile, da možda ima manje takmičara. Naravno, ne možemo mi da očekamo sad u odnosu na broj stanovnika da u svakoj kategoriji da ih bude po 20, ali su kategorije napravljene da bi se radilo na masovnosti, da puno njih poželi da stane na bin, ne kao bodybuilder, što je sad već poprimilo dimenziju onako ozbiljno, ne može svako da bude bodybuilder, njima krajnje poštovanje u smislu onog hardcore i načina života i svega, ali da bude dostupno i onima rekreativcima koji možda požele da se takmiče, tako da imaju postepeno te kategorije koji mogu da sebe vide i da napreduju postepeno. Rumuni su napravili odličan potez što se toga tiče i napravili su najveći napredak, ekspanziju bodybuildinga i fitnessa poslednjih nekoliko godina, baš zato što su iskopirali Evropsku federaciju i ubacivši sve ove kategorije, dobili su na masovnosti, iz te masovnosti dobili su odličan kvalitet i oni sad prave na svim ovim takmičenjima, donose medalje kući, što je opet, donose im prednost odnosno na neke druge sporteve koji su nekad bili možda popularni, kod njih sada nisu, da sada bodybuilding i fitness ima prednost u smislu rezultata kod njihovog međunarodnog olimpijskog komiteta i vidim da se mnogo dobro kotiraju i dobijaju mnogo veće sredstva nego ranije. Tako da sve to ipak ima smisla što se radi.
Gorane, da nam Instagram ne bi skinuo ovaj live kao što mi se desio sa Ursom, a vidim da se baš mnogo takmičara priključilo, da postavljaju pitanje i sve to. Da li se ti slažeš, ako imaš vremena, da sad završimo ovaj deo, da njega objavimo odmah i da se odmah uključimo za nastavak priče, jer možemo odgovarati na pitanja koja ti se budu postavljala, a možemo i razvući još neku temu vezanu za takmičenje. Sad, odmah posle ovoga? Da. Okej, okay, može. Može još neki dodatnih pola sata. Evo, ja ću sada prekinem ovaj live, taman ti se malo osveži dok ja objavim i onda ponovo ulazim u live, ti se ponovo priključi, a ja ću da skinem ove slušalice da ne bi krčalo. Važi, ja nisam obraćao pažnju na pitanja, ali ako ih ima, slobodno neka, pa ćemo da odgovorimo na sve. Baš. Da, u narednom live-u, ljudi, postavljajte pitanje, Goran će odgovarati. Budite i dalje sa nama, vraćamo se za nekih 3 do 4 minuta. E, važi, odlično. Važi, Bogi, ajde. E, ćao drugari, evo nas ponovo. Drugi deo emitovanja, live intervjua sa Goranom Ilićem. Do malo pre smo, morali smo malo pre da prekinemo da bi sačuvali ovaj live, da se ne bi ponovo desilo kao što se desilo sa Ursom, da se prekine. I sada svakog trenutka očekujem Gorana Ilića. Otprilike u ovom prvom delu smo ispričali vezano sve što je bilo bitno za suđenje. Sada radit ćemo ovaj drugi deo da bukvalno vi svi postavljate pitanja, sve što vas bude zanimalo vezano za takmičenje Jagodina Open, za suđenje. Svako pitanje koje vam je bitno postavite slobodno, Goran će vrlo rado odgovoriti na svako pitanje. Opet kažem, ja ne vidim bolju i stručniju osobu za ovu temu od njega. Naravno, i druge goste vezano, druge internacionalne sudije da budu gosti, ali kažem... Ćao. Kako se čuje? Kao i malo pre kad si skinuo loše. Loše kad si skinuo, jel da? Bolje sa slušalicama. Pa da, ali... Dosta krvi. Kad se približiš, malo je bolje. Okej. Okay. Ja bliže, opasnije. Da, može tako. A, može, može. E, dobro. Da bi me ljudi čuli i da bi me čuli. U svakom slučaju, druge goste, druge internacionalne sudije, pa ću ugostiti zano za ovu temu. Ti si mi najstručniji po tom pitanju iz jednog razloga što si bukvalno malo deo dana ovde sa mnom vezano za kompletnu priču. Ja sam ja 2012. godine. Ok, nisi bio sa mnom od dana, kaže, nisi bio sudija, ali sam najstavljeno maksimalnu pomoću dana bio uz mene u kazanju i da sve bukvalno one dobre i stvari te organizacije. I ja sam svaki sad, ja sam svaki sad prihvatao, gledao sam situacije svaki naredne godine. Zbog mikrofona, ako je mikrofon, je tako se malo... kod mene? Da, ili ako možda, možemo zajedno da napravimo malu pauzu, pa se će biti lakše. Ako su tu... pa malo pre bilo dobro, čini mi se, dok si imao slušalice. Ali je tebi bilo možda loše. Pa meni ja tebe odlično čujem i sad. Aha, ali ja tebe očajno nazirem onako jedva. Znači moram slušati.
Ja pokušavam da ih nađem, ne znam gde su. Neko od vas treba ima... Da ima slušalice, e onda Peđa. Onda Peđa. Ja moram da, uključim ovde Bluetooth. Budi tu, morat ću da izađem iz live-a, ali budi tu, neću da prekidam live, znaš. A, važi, važi. Aha. E, dobro, odlično. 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 Odlično, ja tebe odlično. Da. A, da. Ma i ja tebe odlično. Dobro, sećaš se možda nekog pitanja od ovih? Jaoj, kada si spominjao bikini kategoriju, pa su tu, bilo je pitanje da li se leđa stiskaju ili ne. To sam video poslednje. To sam video poslednje pitanje, ali ok, ajmo, pitaće sigurno takmičari, jer ovaj drugi deo, slobodno ljudi pitajte, Goran će rado odgovoriti na svako vaše pitanje. U prvom delu je Goran ispričao sve što je bilo vezano za suđenje, kako ide kategorizacija suđenja, kategorizacija kategorija, oduzimanje najbolje i najlošije ocene. Ako je nešto nejasno, postavite pitanje, Goran će rado odgovoriti na sva pitanja. I ovaj, iskreno ti kažem, nisam verovao da je ovako brzo prošlo vreme, zato sam ja onako kao navijen. Priča, da bi što više toga rekao. To mi se... Ali ok, ajmo onda ono poslednje što sam te pitao, a to je klasifikacija tih kategorija, novih kategorija koje su nastale. Kaže, pita Ivana, jel se leđa stiskaju ili samo šira? Eto, to je pitanje bilo. Aha. U bikini kategoriji. Da, da. Dobro, logično je, ako se stiskaju, znači da se pokazuje forma, a ako se šire, sam oblik. Logično je sam oblik. Oblik i treba da se rašire da bi se dobio taj odnos širina leđa, struk i dole nogu. Znači ne stiskanje, već širina. Da. Pored svega ostalog, naravno. Da. Dotaku se temu bikini kategorije i men fizik. Dugo godina se nije znalo šta u stvari sudije cene u toj kategoriji. To jest, većina iskusnih i trenera i takmičara je znala, ali jednostavno imalo je i dosta njih koji nisu znali. Pa si ti lepo objasnio da sada postoji pravilnik suđenja za tu kategoriju. Postoji pravilnik, sad vidim da trebam ja da stavim slušalice, neko mi je napomenuo, naći ću ih umeđu vremenu. E, postoji pravilnik i kod nas je dugo bilo nejasno što se toga tiče, u smislu zabune sudija, prezentacija je najbitnija. Pored ne odlično urađene forme, nego pored lepo urađenog tela što se tiče proporcija mišićne mase, tonusa mišića i tih stvari. Kod muškog men's fizika nije dovoljno da neko napravi odličnu formu. Odličnu formu koju loše pokaže, opet nije to. Pomenut ću baš takmičara jednog, zato što je i on otvoreno pitao, kao i šampion naš Saša Drašković, e sad je i ovaj šampion u toj kategoriji, Goran, jel Goran Živković beše, iz Valjeva, Živković, da. Jeste. Na jednom takmičenju, ja mislim u Novom Sadu, da je dva puta izgubio zaredom,
ne mogu da se setim tačno od koga, ali jednostavno čovjek onako na kraju nije više imao gde i kaže, pa dobro, šta više trebam ja da napravim da bi, preko, trebaš da se smeješ, treba, pa kaže, nije ovo kategorija ona gde ja samo treba da se smeje, reko, nije, ali ako spojiš i osmeh i sve, i opuštenost i prezentaciju, napravit ćeš ono što treba, to jest imat ćeš titulu. Čovjek je stvarno to shvatio onako ozbiljno i na sledećem takmičenju pobedio. I on je sad već nekoliko poslednjih takmičenja naš šampion i naravno postao naš reprezentativac. Tako da, još uvek tražim ove slušalice. Imam ih... Ajde, usput pomenut ću čak i ovu wellness, novu kategoriju. Tu su takođe sudije lutale dosta, jer je nova kategorija krenula i pre nekoliko godina. Ja mislim da je ponovo, da si ti bio prvi koji je uveo. I na tom takmičenju je bila takmičarka iz Niša, Ivana, ne mogu da setim prezimena, koju sam ja dao prvo mesto, ona je na kraju bila četvrta. Naravno da sam se ja pitao, rekao, zašto ja četvrta, ona je bila prva, rekao, možda sam ja negde pogrešio, međutim, nedelju dana posle toga na državnom prvenstvu ta Ivana je pobedila, odnosno na kraju bio sam ja zadovoljen jer znam da sam ispoštovao pravila, s kog razloga to se nije desilo na Jagodina, opet, mislim da je opet neiskustvo sudija, samo nisu poštovali pravila, znači ne postoji, to ponavljam kao i u prošlom live-u jedno 16 puta, ne postoji nameštanje, niti je to moguće uopšte, ono, to je toliko očigledno da neko možda i proba da uradi, to bi stvarno izazvalo salvu negodovanja, znači to ne može da se desi, niti je bilo pokušaja, može samo da se dese te neke greške između jednog i dva mesta, ali najviše zbog sastava sudija u tom momentu i neiskustva sudija, znači nikako namerno i to se nikad nije ni dešavalo. Naravno, to se odnosi na ova druga takmičenja, što se tiče Jagodina Open, evo ja opet pričam što više reči za manje vremena, što se tiče Jagodina Open, tu je prvi put napravljen taj Kako me sad čuješ? Ma sad ti čujem vrh. Ne. Ma ne, super te čujem, odlično te čujem. Ne, odlično te čujem. Gorane. Sad ja čujem. Ne, ne. Ja malo pre tebe ništa. Ja tebe odlično čujem i sad i malo pre, super ja tebe čujem. Ja ništa sa slušalicama, ništa. Onda ništa, neka ostane ovako. Onda radimo tako, ipak je bitno da ti kažeš. Ja ću manje pričati zato što odzvanjam, a bitno je šta ti govoriš. A, dobro. Imaš, Gogi, ovde jedno pitanje, ne znam da li si ga video, ali ja ga vidim. Nisam. Bojana, Body Fitness te pita, kategorija Body Fitness, prvi put izlazim na Ginu. Može par savjeta bez poziva, na što treba obratiti pažnju. Imam trenericu poziva, ali me interesuje vaše mišljenje, hvala puno. Dobro, što se Body Fitnessa tiče, to je nekako čak i lakše, jer postoje samo četiri osnovne poze, kao i u men's fiziku. E sada, postoji onaj deo koji su uveli u poslednje vreme da finalisti imaju taj slobodan nastup, taj izlazak, koji nije kao bikini, ali je nešto slično, svaka takmičarka ima svoj slobodan nastup. Neću da kažem te šetnju, ali neka vrsta prezentacije samostalne tog izlaska. Sad to i da hoću ne mogu da objasnim, ali to je najbolje da pogledaju neko od ovih takmičenja, taj samostalni izlaz. Tiče poza osnovnih, postoje četiri poze, osnovne i ajde u neku ruku, to je nekako i najlakše da se nauči kad znate da ima samo četiri poze, nema slobodnog nastupa i to može da se usavrši. A što se tiče forme, ona je oštrija dosta u odnosu na bikini, ali ne ekstremno oštra kao što je to recimo ženski fizik, to jest nekadašnji bodybuilding. Ne toliko ekstremna, ali dosta oštrija nego bikini takmičarke. Da. Ovdje imaš pitanje koja je razlika između poza kod classic bodybuildinga i bodybuilding normalnog.
Mislim da je to jasno, ali ovo kratko. Klasik bodybuilding, game klasik bodybuilding i klasičan bodybuilding poze su potpuno iste, ali potpuno iste, osim u kategoriji klasik fizik gdje postoji ta jedna vakum poza koja se dodatno vežba i veoma je bitna i ocenjuje se onako baš utiče na ocenu. Znači sve poze su iste u klasik kategorijama i bodybuildingu, isto je sve. Da. Nemamo pitanje ovdje više, vidim da nas ljudi gledaju, ali rolam dole da vidim da li ima još neko pitanje. Nema. Ok, vraćamo se na našu temu, pa ljudi kad budu postavili neko pitanje, vrlo lako ćeš odgovoriti. Pomenuo si ove nove kategorije koje sam ubacio za debitante. Znači se, ja sam baš bio gost kod tebe u teretani i video sam par vojaka koje onako pristojno izgledaju, kapiraš, i onda sam te pitao, je li Gorane, se spremio za neko takvično, gdje si ti rekao, ma ne, devojke vežbaju za sebe, neće one, to njih, to ne interesuje, znaš. I onda je meni se tad upalila sjelica, čekaj, ako kod tebe postoje takve devojke, znači u svakoj teretani mora da ima par takvih devojaka ili par takvih momaka, ako pričamo o meni fizik kategoriji, a što ih ne bi afirmisali da oni budu naši budući takmičari, naši budući reprezentativci i sve to, da im damo neku želju, jer jednostavno te devojke nisu imale želje jer su trebale da stane pored jedne Teodore, pored jedne Lejle, pored Sandre, ne znam ja, sve ove devojke koje vladaju našom bikini scenom, a s druge strane trebali su ti momci da stanu pored braće Đurić, pored, ne znam, Volodera, Živkovića i mnogih ovih momaka koji zaista su vrhunski fizik takmičari. I onda sam jednostavno došao do ideju što jednostavno tim momcima i tim devojkama ne napravim jednu kategoriju gde bi oni probali i jednostavno videli da li vredi za taj sport ili ne vredi. To da im bude jedan vetar u leđa i što kažeš ti, vrlo brzo pa neka moja ideja dospela je do Santohi, do IFBB-a, pa su i oni uvrstili takvu jednu kategoriju na evropskom prvenstvu. A da, radi se, sve vreme se radi svih ovih godina na masovnosti našeg sporta. To se toliko sad rasplinulo da u detalje što se tiče tih kategorija, ali ok, u svakom slučaju krajni cilj je postignut da se nekada je bilo 200-300 takmičara na čitavom evropskom prvenstvu. Sada ih ima preko 1000, ne računajući poslednju godinu zbog ovih uslova korona i tih stvari, ali evo sad očekujem na svetskom prvenstvu u Santa Suzani gde su objedinjene sve kategorije, dakle i muške i žene i junior i masters, da ih bude daleko preko 1000 takmičara, što je opet ono u stvari krajnji cilj da se napravi ta velika masovnost, ne samo kod rekreativaca, nego i kod ovih takmičara, da oni požele da se takmiče. E sad, od svih tih takmičara u matičnim zemljama, napravit će se i taj veći kvalitet i na tim međunarodnim takmičenjima, što se manifestovalo na kraju krajeva i kod nas. Mi smo napravili istorijski rezultat ove godine, koliko god to možda nekom zvučilo, to je zbog ovoga ili onoga, mislim, zbog čega ovoga ili onoga, ali mi imamo dva prvaka Evrope i jednog vice šampiona sada. I već se nalazimo u problemu što se tiče stipendija. Mi do pre nekoliko godina, mislim, to je sasvim druga tema, nećemo o tome da pričamo, ali imamo, eto, milion stvari od toga, ljudi su stvari neinformisani. Imali smo problem da popunimo i onu kvotu od 5 stipendija. Znači, nismo mogli da napravimo rezultat da bi ušli u kombinaciju za tih 5 stipendija koje država daje našem savezu. Sada smo u sasvim drugom problemu, pravimo dobre rezultate. Nažalost, uvek moram da pomenem tog Veljka koji je napravio vrhunski rezultat, ali samo zbog broja takmičara nije ušao u kombinaciju među prvih 5 da uzme tu stipendiju, iako je zaslužio. Zbog svog rezultata vanrednog i fenomenalnog rezultata, ali zato, koliko sam čuo,
U sledeće 2 godine radit će se ponovo nova kategorizacija i mi veoma imamo velike šanse da se nađemo u toj drugoj grupi sportova gde će država da stipendira 10 naših najboljih takmičara i to bi već dosta promenilo stvari na bolje i donelo još veći stimulans našim takmičarima da se bave takmičarskim delom i da naprave rezultat, jer opet mnogi čak su neupućeni što se toga tiče. Recimo Dušan Đurić koji je osvojio prvo mesto, sledeće 4 godine on prima ukupnu cifru od 40.000 eura. To sad to mnogima izgleda neverovatno, ali toliko jeste. U sledećih 4 godine, kad se podeli na 48 meseci, on će toliko da primi. Znači, ipak neko ko napravi rezultat, čak i u našem neolimpijskom sportu, od države dobija nešto. Hoću da kažem da svako ko se potrudi i napravi rezultat, može da očekuje nešto. Nije da ne može, nije da je naš sport, i mislim kako smo mi navikli da tražimo opravdanje, da je sve nedostupno, da ništa ne može, da nama uvek fali nešto, može, samo napravimo rezultat i sve može. Čak i u Da. našem sportu, eto, koji nije olimpijski. Ali, opet se vraćam na početak priče, toliko se radi na promociji, a znam da je jedan od uslova da bi neki olimpijski sport bio olimpijski, ta medijska zastupljenost, taj biznis, okretanje para, tako da kažem, grubo. A mislim, mi ispunjavamo sve te uslove u odnosu na mnoge ostale. Mislim, malo mi je sad smešno da jedan skateboard bude olimpijski sport, penjanje u šipku ili šta već bit će sad u Parizu, a naš koji je sport koji je stvarno muški, tako da kažem, da nije među njima. Nešto je bilo probano 2015. kad smo bili u Baku na prvim olimpijskim evropskim igrama, gde je bio naš takmičar i ta proba je savršeno uspela. Sad ne znam zašto se nije manifestovala na svetske olimpijske igre, verovatno zato što svaki domaćin, eto nisam znao ni za to pravilo, svaki sledeći domaćin ima pravo da doda nekih 5 novih sportova koje se njemu dopadaju, da budu olimpijski, kao što je sad bio recimo karate ili tako neki ono. Da, sada će u Parizu biti breakdance, jedan od sportova koji će biti... Pa eto, koliko je sad to sport i ovo naše, mislim, stvarno. Da, to je tema za neke mnogo, mnogo veće glave, tako da... Meni je drago što je Dušan Đurić osvojio apsolutno stipendiju. Taj dečko zaista vredi u svakom smislu te reči, i kao takmičar i kao čovek, i jednostavno puno mi je srce i kao njegovom prijatelju i mentoru da je on uspeo u svemu tome. I iskreno se nadam da će znati da ih dobro iskoristi, ta sredstva, za neke njegove više ciljeve, a znam da ima u planu otvaranje nove teretane i jednostavno poboljšavanje njegovog poslovnog prostora i sve to, tako da mu ja iskreno od srca želim sve najbolje. Odlično, tako i treba. Svaki uspešan sportista koji napravi neki rezultat i treba da ga iskoristi ako se već bavi time i ako želi da se bavi u poslu tim istim i treba da ulaže i u sebe i u taj posao i svakako će da mu se isplati. Mislim, mnogo ima bivših takmičara iz naše branše koji su uspeli u tome, mnogo ih ima po gradovima, ali nema ih puno koliko ima šampiona, znaš, dosta njih je ostalo samo na tome da su šampioni, ali nisu uspeli u životu u ovom našem fahu, već možda eventualno nekom drugom ili ih nema jednostavno. Naravno, to se odnosi i na sve druge sportove, ali drago mi je za nekog ko u našem sportu napravi rezultat i iskoristi to kasnije dalje za posao, za usavršavanje ili sve ostalo. Mnogo ima tih naših takmičara, iako su mladi, rade nekako pametno, tako da kažem, za svoje godine. Razmišljaju na duže staze i svako ko tako radi može da očekuje uspeh u svakom smislu. Eto i taj Dušan Đurić je mlad, Miljana je napravila strašan rezultat, Šikoru neću uopšte da pominjem, čovek gleda unapred, daleko unapred i planira i ostvaruje sve ono što je zacrtao. Sećamo se Toze takođe, koji u Americi planirao i uradio to što je hteo, ima ih i ovde u Srbiji,
dosta njih koji planiraju i koji uspevaju u svojim planovima što se toga tiče. Znači, može da se uspe, nije da ne može, nije ovaj naš sport toliko baš onako neprofitabilan, prazan ili ne može od njega da se živi. Može samo ako se lepo sve isplanira, tako da nije baš toliko da smo, da smo crni, kako neko kaže. A da, ovaj, se kaže, uvek postoji neki neuspeh, idemo korak nazad, ali zato idemo posle i dva koraka napred, tako da to je to. Dobro, malo smo se udaljili od teme. Malo smo se udaljili od teme. Što se tiče... Dobro. Što se tiče suđenja, vidiš, približilo se, koliko ima još 5-6 nedelja do Jagodine Open. Uglavnom sad kogod je rešio da se sprema za jesenju sezonu, a ima ih dosta, tempiraju formu, oštre formu. Naravno, drugačije kad u startu znaju, znaš kad neko kaže, e, neću u Jagodinu, e, tamo ću da budem pokraden, mislim. To u startu govori o njemu, a ne o Jagodini, jer prvo to se u Jagodini nikad nije desilo, niti može da se desi na bilo kom takmičenju. Rekao sam iskroz razloga da se dešavaju te nenamerne greške, a pogotovo u ovom slučaju posljednje 2-3 godine, mislim, hoću da kažem, treba da budemo srećni što postoji Peđa Petrović i Peđa Milošević koji su sklopili dve najbolje oblasti i da napravi jedno fenomenalno takmičenje na kome nam zavide svi u regionu. Pazi, zavide nam svi u regionu, u pozitivnom smislu zavide. Jer svako bi želeo da ima tako neko takmičenje. Pazi, kad svi oni dolaze bez obzira na sve, oni ipak dođu i žele da bude deo toga. Ne dolaze oni samo zbog para, dolaze zbog druženja, zbog svega, zbog dobrog domaćina, zbog te atmosfere koju napravi i čitav taj sve ono okolo i Yamamoto štand i uopšte to okruženje, tačno nas podsjeća sve na neka ta međunarodna takmičenja. I to je veliki uspeh što uopšte se dešavaju takve stvari kod nas. Odnosno, to jedno takmičenje, ali veoma dobro takmičenje i treba da budemo srećni zbog toga što ga imamo. Sad hoću da dočaram. To, imamo državno prvenstvo svake godine imamo još par takmičenja i šta bi se dešavalo da nema sad Jagodine? Nemamo neko zvučno takmičenje koje bi privuklo i motivisalo takmičare da se spremaju. Ta Jagodina je povukla mnogo takmičara koji se spremaju, naravno ti isti takmičari će da se pojave i na ova druga takmičenja i sve to uče svoje i radimo na masovnosti. Čak imam utisak da sada mnogo više takmičara se sprema nego što je to bilo recimo pre 10 godina. Bilo je to neko zatišje, međutim posljednje 2-3 godine sa ovim to je stvarno napravljen pun pogodak i što se tiče svega i u organizacionom i u finansijskom i u svakom mogućem smislu, tako da još ako se ispuni ovo o čemu si ti govorio, a postoji mogućnost da nam dođu takmičari i delegati sa neki iz istočnih zemalja, to će stvarno da bude tek onda uveliko i čuće se za to i da ne govorim šta onda stoji u perspektivi za svaku sledeću godinu. Da, pa to si lepo rekao, ovaj, meni jeste cilj da dovučem reprezentaciju Rusije u Jagodinu, da dovučem njihove delegate, njihove sudije. Cilj mi je isto i da dovučem rumunsku reprezentaciju za koju ti si u prethodnom live-u rekao da dobro rade posao i da su veoma jaka i stabilna reprezentacija, što i pokazuje na svim ovim balkanskim i evropskim prvenstvima. Meni to jeste cilj i jeste mi cilj ta zdrava konkurencija, pa ja to volim kao bivši takmičar da kažem, ako vrediš, izvoli dođi i takmiči se sa jednakima tebi, a ako jednostavno ne vrediš ili ako misliš da si ti nešto više od toga, onda preskoči Jagodinu pa idi na Arnold Classic, idi na Diamond Cup. Mislim, nije ni poenta da dođu svi u Jagodinu i da se pravi tu neka bespotrebna gužva ako jednostavno nema te zdrave konkurencije. Dobro, takmičenje se ogleda u zdravoj konkurenciji, a ne u, da ne kažem, nekom vašaru, da dođe svako i da svako jednostavno bude tu i da oduzme suviše vremena
i sudijama i organizatoru i takmičarima da ono što se kaže razapnu se na binu, a da jednostavno nemaju neke pod znacima navoda šanse da uđu ni u finale, a kamoli da uđu u borbu za medalju. Dušan Đurić ti je postavio pitanje. Aha. U stvari postavio bojici, da li znate ko će biti sledeći selektor, pošto je Zoki rekao da se to njega više ne tiče. Pa ja prvi put čujem za to, stvarno ne, ja ne znam. Jel ti mene čuješ? Ja tebe čujem. Ja tebe ne čujem. Ko će da bude sledeći selektor, pošto je Zoki, i to je sve? Pa da, me čuje sad? Da li me sad čuješ? Sad te uopšte ne čujem. Gde slušalica? U suštini pitanje je... Jel me čuješ sad? A kaži sad? Da li me sad čuješ? Neću. Ne. Uglavnom ima to pitanje. Pitanje je vezano za selektora. Čujem te sad, odlično. Čujem te. Aha. Dušan Đurić je postavio pitanje da li znate ko će biti sledeći selektor, pošto je Zoki izjavio da se to njega više ne tiče. E sad, ja pravo da ti kažem, prvi put čujem za to. Ne znam, ja ne znam. Ne znam ni da je Zoran izjavio tako nešto. Pa dobro, i ako izjavio u nekom besu, verovatno na evropskom prvenstvu. Verovatno iznervira nečim, pa ja neću više. Mislim, ko od nas to nije rekao, ali to nije na njemu da odluči, nego na savezu, ali iskreno... Ne, našao bi se svakako neko ko bi zamenio, mislim, uvek postoji zamena, ali iskreno, ako on i dalje želi da obavlja tu funkciju, znajući sve ove njegove načina koje on radi, ne znam da li neko može bolje to da uradi od njega. Što se tiče procene takmičara, na to sam mislio. A drugo, ima i nešto treće. Kako god možda mi njega doživljavali ovde, on kad ode na evropsko i na svetska takmičenja, njega i tekako uvežavaju svi strani delegati. Pazite, kad je neko toliko godina, preko 20 godina, počeo od Santohe, možda oni zbog engleskog jezika ne komuniciraju, ne znam ti ja kako, ali se svakako izljube bez obzira čak i na ovu koronu prošle godine, pa je ovaj skida masku i prilazi i ljubi se sa našim Zokim. Mislim, to moram da kažem. Izuzetno ga poštuju svi. I Zoki je tamo uvek među 10 sudija. E sad, što u poslednje vreme možda se desi i da ne sudi, to je samo zato što ima mnogo takmičara, mnogo panela i čovjek ne može ni on fizički da izdrži ako nemamo još neku pomoć da ga neko zameni tamo, jer on praktično mora od ranog jutra do kasno uveče da sudi, što je neizvodljivo, pa zato i ne prijavi tu knjižicu. Ali uglavnom, što se tiče izbora, načina, procene ko može da uradi nešto, mislim da je tu nepogrešiv i to je 1000% tako. To stojim iza toga i uvek je tako bilo, a drugo, čovjek je pokazao što se tiče izbora takmičenja. Najteži njegov deo što mu svi zameraju, to je ono oko izbora na kraju kad neko mora da otpadne sa spiska. Ali to nije njegova odluka, nego ponavljam, to je odluka predsednika koji kaže imamo para za 8 karata i imaš 8 njih. I recimo neko 9. i 10. nažalost mora, ali to... zašto on ide, a ja sam bolji od njega? Zato što tamo može da uradi nešto. E, to je ta Zokijeva procena koju nikad nije pogrešio. On vodi na inostrana takmičenja samo one koji mogu tamo nešto da urade, a ne koji su ovde šampione. Mislim, surovo je, ali je ispravno. Da. Tako da ne verujem da će da... Moguće je, ali ne verujem. Ako on poželi, uvek može da ode i naravno uvek će da se nađe neko ko će da ga zameni i to će i dalje da nastavi da funkcioniše. Da. To je već pitanje saveza, nije naš dvojice, tako da odredit će ono sigurno već nekog zamenika, ako do toga dođe, naravno. Pa da.
Pitanje je ko će suditi ove godine u Jagodini, iste sudije koje su sudile prošle godine. Ako ste pratili, znači znate o kome je reč, mada ja kažem još se vrše pregovori sa još dvoje sudija, čekamo potvrdu. U pregovorima smo sa glavnim sudijom iz Rumunije, a to je gospodin Ovidiju Mezdreu, i očekujemo odgovor sudije iz Rusije, tako da vidjet ćemo. Ako njih dvoje prihvate, onda će Jagodina ove godine imati u panelu 9 sudija, što će biti baš jedna ozbiljna priča. E, vidiš, mnogi ne znaju, moram da kažem, mnogi ne znaju što se tiče Ovidiju. Ako je već neki pregovori se vrše, a on zna za naše takmičenje, odnosno za Jagodina Open, ako on ima interesovanja za to, znaš šta znači, Ovidio je prvi čovjek sudijske komisije u Evropi, prvi Santohin zamjenik, prvi čovjek koji se bave i suđenjem, i on je iza Pavela prvi čovjek. I ako on dođe u Jagodinu, onda znajte mislim, ko uopšte pominje greške, ne postoji ni greške, ni od grešaka, to će da bude nešto perfektno, stvarno. Da. Što samo da govori o nivou takmičenja, to hoću kažem i o kvalitetu sudija i o svemu. Da, ti si razjasnio to i u prvom onom delu live-a, razjasnio si potpuno i u drugom. Mislim, opet kao što si i u razgovoru rekao, postoje ljudi koji ne vole, na primjer, tebe ili ne vole mene, oni će i dalje to početi bez obzira koliko god ti nekome da otvaraš oči ili da razložiš jednostavnu priču. Neko ko ima to ubeđenje, on će slepo slediti to ubeđenje i neće odustati od toga. Ali ako gledamo realno sa takmičarske strane, jednostavno do grešaka u suđenju niti može, niti je dolazilo, naročito ne u posljednje 2-3 godine od kako smo uveli ovaj panel od 7 sudija. Mislim da je to svima kristalno jasno. Znači, ako ljudi dolaze da se takmiče i ako očekuju visoke plasmane, onda moraju da iznesu tog dana i vrhunsku formu. Ukoliko ne iznesu vrhunsku formu, jednostavno do nekog željenog plasmana neće ni doći. To je, ja volim to da kažem, mnoge takozvane zvezde su pale u Jagodini, tako da nema upuštanja. Kada dođete na takmičenju, morate biti maksimalno spremni i to je to. Baš tako. Da. Izvolite. Pričamo još malo. Pričamo još malo. Hteo sam još jednu stvar da podelim ovde sa gledocima, a bio si i ti naravno u toj priči. Kada smo dogovarali nagradni fond Yamamoto Nutrition i ja kao predstavnik Jagodina Open, i kada smo dogovorili nagradni fond, sećam se tvoje rečenice da si rekao, e, sada ste ga najebali. Misleći sada ćete imati baš pravu konkurenciju i baš jake takmičare. I znam da si ti prvi rekao da u amaterskom bodybuildingu nije baš dobro da se ima te novčane nagrade, ali sada kad smo već postavili taj nagradni fond, ti si prvi izjavio, e, sada će vam doći baš ozbiljne face. Jeste, jeste. I to stojim iza toga. U svakom amaterskom takmičenju, gde god se uključe pare na neki način kao nagrade, uvijek će da bude onaj koji biće kritikovano maksimalno. Kao što je na jednom takmičenju bile su nagrade po kategorijama i za apsolutnog pobjednika, to je nikad više nije bilo napada što se tiče kvaliteta takmičenja, nameštanja eventualnog ili šta već ono. Tako da to je tada bilo i više nikad. E, što se tiče Jagodine, to je neka sasvim druga priča. Naravno, zavisi ko sponzoriše, zavisi, pazi, jedan Peđa Petrović kad ulaže i pare i suplemente u neko takmičenje, to nije tek tako, to je ozbiljna priča, to u startu asocira na nešto ozbiljno, najozbiljnije i kao takmičenje i kvalitet i sve. Drugo, organizator, ti si već svoje odavno napravio što se tiče imena
i renomea takmičenja, tako da i tu kad pomeneš Jagodina Open, tu je u startu nešto najvišeg nivoa i kad spojiš ta dva, mislim, to stvarno, stvarno, što se tiče novčanih nagrada, to deluje ozbiljno, privlačno, naravno, za sve velike šampione i potencijalni rizik za neko ko je već planirao da uzme pare, da mu neko ne naleti sa strane, kao što je to uvek moguće u Jagodini, tako da, ajde, vidjet ćemo da li će da bude nekog iznenađenja od te... a da će tek da dođe, a da ne znamo za njega. Uglavnom, ono što je najbolja stvar u svemu, kvalitet. Što se tiče kvaliteta, to je neminovno, kvaliteta će da bude. Što se tiče svake kategorije, i tu nema sumnje, to je ono najbitnije što se tiče i publike i svih nas. Da. Ono što mene posebno raduje, a i ti si to mi rekao pre par godina, a znaš i sam vezano tu priču, ja sam toliko podigao taj marketing vezano za bodybuilding i fitness u mom gradu, sad počnem isključivo u mom gradu, da jednostavno znaš i sam da je Jagodina Open, Skupština grada Jagodina je donela odluku da je takmičenje Jagodina Open posebnog značaja za grad Jagodina. Obzirom da je bodybuilding i fitness sport o kojem pričamo i u kom se takmičimo sve to, a znaš i sam da u zemlji Srbiji je bukvalno u svakoj opštini da je naš sport negde na marginama ili negde iza ovih vodećih olimpijskih sportova. I kada sad stavimo to da je bodybuilding i fitness u Jagodini rame uz rame sa jednim rukometom, sa jednom košarkom, jednom atletikom, jednim fudbalom, to meni kao čoveku koji dolazi iz tog sporta puno znači. I ja kao organizator svima vama koji ste u toj priči, koji ste sa mnom od početka, tu mislim na vas delegate, na sudije, na trenere, pa čak i na takmičare, naravno, bez njih ova priča ne bi ni zaživela. Ja sam svima vama puno zahvalan na svemu tome, jer svi mi smo jednostavno uspeli da do toga dođemo. Ja sam organizovao nešto što sam želeo da ispadne tako kako je ispalo takmičenje Jagodina Open. Vi kao sudije ste doneli do toga da imamo jedno pravedno suđenje iz godine u godinu, a takmičari su ti koji su prepoznali kvalitet takmičenja Jagodina Open i doneli su... doveli su to takmičenje do jednog, kako si ti već rekao, takmičenja koje se sa puno respekta, koji sa puno respekta odzvanja u ušima svakog slušalca, pa i svakog takmičara koji dolazi na ovo takmičenje. Pazi, činjenica da jeste tako. Najpre vremenski koliko je prošlo od prve Jagodina Open, mislim, mnogo treba nekome da uspe da održi tu tradiciju. A drugo, ne samo da održi, nego da poboljša sa svakim sledećim. Zato i kažem i ponavljam, ovo je pun pogodak da ste vas dvojica najboljih u svojoj oblasti spojili u jednoj. Mislim, to je stvarno nešto najjače što postoji, gde nam, kažem, i svi iz regiona zavide u pozitivnom smislu i uvek rado dolaze ovde. A pravo da ti kažem, i meni je drago kad dođem u Jagodinu, pa kad vidim svih njih iz regiona kad dođu, pazi, i to nam je na neki način prilika i da se družimo i onako nekako opušteno u odnosu na sva druga neka zvanična takmičenja. Kad bi se ovako i videli? Tako da je sve to kad spojiš, mislim, stvarno je, šta bi bilo da nema. I treba da budemo srećni što uopšte imamo tako neko takmičenje gde možemo svi da se skupimo i da ceo dan budemo onako i opušteni i druženi i sve. Hoću da kažem, ima više tih takmičenja, ali nekako je naš opuštenije na... opuštenije u Jagodini u odnosu na neka ta druga zvanična takmičenja, gde dođemo, takmičimo se i hajde, pobegnemo kući i aj zdravo do sledeće prilike. Mislim, nekad je to tako bilo i na svim takmičenjima, ali okej, vreme je valjda tako da smo se malo i otuđili, pa i ova situacija u poslednje vreme, ali na svu sreću preživećemo i proći će sve ovo i bit će sve kako treba. Iskreno ti kažem, jedva čekam ove godine 2. oktobar,
i zbog takmičara, a i zbog uopšte sve atmosfere i jedva čekam da vidim ko će sve da dođe iz regiona. Da, a bit će ih puno, kompletna hrvatska reprezentacija, Slovenija, Bosna i Hercegovina, dolaze, ekipa mi dolaze negdje iz Austrije, pa kažem, već u pregovorima sa nekom ruskom ekipom, sa ekipom iz Rumunije. Ja se iskreno nadam da će biti puno takmičara, a za sada slobodno smijem da tvrdim da će ovo biti najjača Jagodina koja je bila svih ovih godina u nas. Odlično. Ma odlično, jedno čeka stvarno. Veruj mi, ja sa netrpljenjem. Gorane, hvala ti puno, mnoge teme si otvorio večeras, mnogo si razjasnio takmičarima, trenerima, što je veoma bitno, na što trebaju ljudi da obrate pažnju. Mnoge stvari si rekao iz tvog ugla, što je veoma bitno. I opet ja kažem, kao i što sam najavio, ti si čovjek čija se reč ceni, poštuje i respektuje u našem sportu. I mislim da si ti bio odlična osoba za ovu temu. Dobro, drago mi je zbog toga, ako jeste tako. Mislim, osjećam i ja da je tako da ljudi imaju poverenja što se toga tiče, da stvarno imaju poverenja što se tiče svega uopšte iz naše priče i hajde, vidjet ćemo. Da. Vidjet ćemo da li će to ozbiljno da shvate, na to sam mislio. I da će poslije Jagodine, kakav god bio plasman, mislim, meni je plasman u tom smislu najmanje bitan, jer ako je neko bolji, ono je bolji, tu ništa ne može da se promeni, ali samo učešće na Jagodini Open donosi puno i takmičarima i svima nama. Puno nam donosi u svakom smislu. Kad se već spremamo, to je deo toga i to nam puno znači. Pa da, vidi, ti puno pratiš naš sport i sve to. I evo, neću ja puno da te vraćam unazad, ali evo, realno, kada bi se vratio par godina unazad, možda 6-7 godina unazad, da li se sećaš ko je pre 6 godine bio apsolutni šampion države ili se sećaš ko je bio apsolutni šampion Jagodina Open? Mislim, taj marketing mnogo znači za sve takmičare. Dobro, jeste. Atraktivnije, zvučnije i lakše ulazi u pamet, što bi rekli. Tako da je baš iz tih razloga, ono, uvek se sećamo radije pobede i duela nekih na Jagodini Open nego na ovim drugim takmičenjima. Da, realno. Okay, tako i treba da bude. Da, realno i svako apsolutnog šampiona više voli da ga neko sutra dan, pa makar godinu dana, oslovljava sa kraljem bodybuildinga, nego je, pobedio sam na nekom takmičenju tamo. Da, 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 da. Da. Dobro, Gogo, hvala ti puno što si bio moj večerašnji gost. Hvala ti puno na saradnji i na poverenju koju mi pružiš svih ovih godina. Mi smo blizu, viđamo se mi češće, tako da ne moram da ti kažem, jedva čekam da se vidimo 2. oktobra, vidjet ćemo se mi. Vidimo se uskoro. Da, vidjet ćemo se mi mnogo puta pre toga. Vidimo se uskoro. E, a ja stvarno pozdravljam sve takmičare, jer znam da su nas mnogi gledali i nadam se da su razumeli stvarno ono najiskrenije sve ovo, mada mislim da posvesno oni znaju i da ne uzimaju toliko za loše sve ono što je ranije ili kako se to makar ispoljavalo. Tako da vidimo se svi zajedno u Jagodini i verujem da će svi da budu zadovoljni. Tako je. Vidimo se u Jagodini 2. oktobra. To. Sve najbolje svima, takmičarima puno sreće i uspeha u daljim pripremama, a mi svi iz organizacije potrudit ćemo se da i ove godine budemo sjajni domaćini. Baš tako. Ajde, tako. Pozdrav. Hvala puno, Goran, što si bio moj večerašnji gost. Bio je ovo Goran Ilić. Ćao. Ćao.